Ali ako nećete to, ne morate. Nećete, da, ili je to najskuplji traktor? Ha, nije. Ovdje na sajmu? Nije, pa jedno vam onaj gusjeničar skuplji Johnny Ice. Koliko ovaj dođe? Ovaj negdje 160-170 hiljada. Ovisi, može biti 200, ovisi šta je na njih. Da, da, da. Hvala. Nema zekara. Ne, ne, ne. Kaže, njih ne izlazi više. Prošlo je vrijeme. Thank you.
bi imala gumbe. Ja bi imala gumbe. I ovdje... Pa nisam nikad bio. Šta sam bio? Nisam stvarno. Evo, ovo mi je sad prvo. Već. Već, ne znam zašto. Čak onda mora malo lipše hodati, malo se lipše hodati.